pozdrav i sedmicu i dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi. Danas igramo Mr. Shifty, nastavljamo tamo gde smo stali prošli put. Znam da je trebalo i sedmici da bude Nitro Speed Payback, ali kao što znate, obarao sam bio sistem i nešto se sjebalo, tako da morat ću ponovo da skidam Nitro Speed Payback, pa ću onda snimati, ali ništa ne brinite. Eto, sutra sigurno očekujte Nitro Speed Payback, pošto ću posle ovog klipa staviti da se skida i Nitro Speed Payback, tako da, eto, nemoj da brinete ništa i senovci. A mi, senovci, idemo sada na Continue i da vidimo gde smo mi stali prošli put, da vidimo da će nas vratiti isto tamo gde smo stali. Ok, stage 2, ok, jer to ono beše sa laserima, nismo mogli da prođemo, ali tako beše? Sad ćemo da vidimo. Ok, ovo nešto govori, ova Nux, ajde Nux. Dobro bre, ajde. Ok, jeste, to je to. To je ovo sa laserima, ok. Tamo kažem, ajde da prođemo i eto, poginemo odmah. A nema, brate. Ou, brate, gledaj dok me vraća ovo. Pa nisam ovde bio. Ovo sam prošao bio. Ok, prošao sam. To je to, ajmo da ishakujemo ovo. Ok, to je to. Ne. Brate, dokle me vraća, ste vidjeli vi ovo? Strašno, brate. Ok, ajmo, ništa, idemo dalje. Šta se radi? Ok, da. Sad će ovi ovde, ok, to smo radili već u prethodnoj epizodi, ali eto, vratilo nas se odavde, šta se radi. Ok, ajmo mi ovde, idemo, idemo da ishakujemo ovo, ajde ishakuj bre. Ok, to je to, sad će laser da isprži. Nema ih, nema ih više, ok. Ok, e, sada smo došli, senovci, do ovog ovde dela gde nas ovo sada prži. Ok, ovde moram da begamo. Bega, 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 bega. To je to, i sad moramo ovde isto odmah. Ok, to je to. Evo, ovo će biti malo zajebano. Ok. Ok. Ok, ok. Hop, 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 hop. Ne! Ne, brate, stigao sam do kraja. Ne, ne, ne. Ne, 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 ne. Ok. Kako, kako, hekuj. Ajde, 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 ajde. To je to, brate, uspjeli smo. Konačno, brate, mili, gledaj sad da treba doćemo. Ok, ali svi su mrtvi, ili tako? Ok, šta je imao ovdje? Ok, uzao sam nešto. Ne znam ni šta je ovo. Neko staklo nešto, neko parče stakla, nemam pojma. Ali nema veze, važno mi i senovci da smo mi ovo prešli, jel tako? Ok, samo idemo ovdje. Ok, ajmo, to je to, pređe. Što je sad? Pa došao sam opet ovdje. Au! E, ste pošli, bre. Ok, mora se vratimo u elevator, brate. I jo. I jo! Brate, milu, za malo. Za malo da me sprži ovo. I joj, kako sam se usro. Ok, sad će ovdje laser, jel tako? Ok, morat ću gore. Sigurno. Ok. Uzimamo metlu. I ja. Shift. Ijooj, pa kako ja izvedem ovo sad? Ok, jedni su gotovi. Ok, uzmem taj. To je to! To je to, to je to. To je to, to je to. Ok, ok, ok. Aha, ne znaš gde sam, a? Ne znam ni ja gde sam, brate moj, to je to, pređemo. Stage clear. Idemo bre. Ha, koliko smo jaki. Ok, to je to. Pređen je i ovo i senovci, idemo bre. Ok, idemo još gore. Za koliko smo prešli ovo? Za 6 minuta. Ok, 7 puta nas ubili. Au, čoveče. Ok, ajde vidimo šta nas sad ovde očekuje i senovci u novi stage. Ok, evo nas. Stage broj 3. Ok, sad ne znam koliko ima ovih stage-ova, ali ja mislim da ih nema puno. Mislim, bar se nadam. Šta je bre ovo? Šta je ovi imaju, jebote? Kolike puške? Ou, čova, ajkole ispod dole, gle. Ok. Ne! Kako te nisam vidio? Ijoj, pa oni mogu se ovo da cepaju. Pa ja to nisam znao. Pa ja to nisam znao. Pa nećemo tako. Brate, mili! Ma, nema šanse ovdje izbegnem, e. Kako da izbegnem ovo? Ok. Ok. To je to.
Okej. Okay. Ste dosadni, okej, okay. Pređeno je ovo. Brate, sad je seznuto, imaju se noci svima koje puške. I sad je mnogo zajebano, ali dobro, ovdje ima zid. Tako da ću da mu uletim ovdje. A, oć. Idem ja na ovu stranu. Ajde, dođi. Dođi ti. Okej, okay, to je to. Ajde ti. Ti što voliš da pucaš mnogo. Ne. Dobro. Okej. Okay. Opa, to je to. Koliko je napeto ovo, brate, userem se. Okej, okay, pređeno je ovo. Idemo dalje. Okej. Okay. Što je ovo? Uključio sam im ovo, Aha. O što da radim s ovim? Ajde! Pomeri se, joo. Okej. Još trojica su ostala. Okej, još jedan. To je to, kako sam uspeo ovo, ja ne znam kako sam ovo uspeo, iskreno, ne pitajte me. Au. Šta ovdje, nemam nikog. Sad nam me ovdje nešto čeka, ovo nešto treba da radim s ovim. Okej. Okay. Ovdje nešto treba da uradim. S ovim nešto. Ahahaha, pa nisam ni ja od juče, pa mislim, okej, joj, dokle moram dođem, joj, pa kako ja da prođem sad ovo, okej, ne seri, iz prve sam prošao, aj sad ovo, kako ću ovo, šta ima ovo, šta je bre ovo, aha, čekaj, mislim da znam, Okej, moram da gađam nešto. Da. Koliko sam pametan, čoveče. Ma nema. Okej. I to. To je to, bre. Okej. Šta je ovo? Okej, pick up. Šta je sad, bre? Okej, pobegao sam, Pobegao. Uzeo sam nešto. Šta sam uradio ovdje? Okej, pick up. To je to, bre. Ma car sam, brate. Ne znam kako sam ovih pobio sad ovdje, ali dobro. Okej. Kako je ovo? Ha, sam ih spržio. Okej, to je to. Kako sam ih spržio onda? A ne, seri, mora da isto. Ma daj, bre, čoveče. Pa ko ovo može da prođe sad? Okej. Opa, idemo pri... Jaoj, brate, koliko je ovo zajebno? Šta sam ja uzeo ovo? Ja nemam pojma šta sam uzeo ovo. Pluton nešto, brate, šta je, bro? Nemam pojma. Jaoj. Ne. Ove što pucaju, ih sjebe. Okej, to je to. Begaj. Au, brate, mili. Doći, ajde, tebe da rešim za čas. Šta je? Bomba! Stage clear! Uspio sam, brate! Bacio sam i bombu! Oh yeah! Okej, pređeno i ovaj. Ma idemo, brate, ma samo lagano. Okej, za koliko smo prešli ovo? 7 minuta, brate. Okej, sad je na redu stage 4, koliko sam ja video, ali ćemo mi ovdje senoci prekinuti, okej, jeste. Ej, ne otvori mi vrata, bre, će me vide. Ništa, senoci, ovo ćemo nastavimo u sljedećem gameplayu, nadam se da vam svidio, ako jeste, obavezno ostavite like, sub i kom, a mi se vidimo u sljedećem gameplayu, a do tada, jedan veliki, veliki pozdrav!